Debilo, bezobraznica. I to ne mora nam reći. Bezobraznica. Kaj sad? Aj, daj, kud, baš prek cijelog dvorišta, baš preko mene, kvragu, ko je to, a? A što si, Andrija, jel čast? Oprosti, Lale, ja nisam te vidio, vidio me one... Ne, nisam vidio sinoć ni sebe, ni tebe, ni nikoga. Pol noći sam prespao, fali mi. Filma mi fali u glavi. A što se tu nešto događamo? Ne, ništa. A ne, hoćete vidjeti, ha? Da, baš se nešto događa. Ma daj mi taj mobitel. Andrija, aj bok. Lale, sad ću ja. Ja, što sam ja živi za racom, marš. Moj pozdrav, milostiva. Dobro, zašto se glupiraš? Što, pa zar se ne dočekuju tako grofice? Ne pravi se blesa. Što znači, di si još grofica? Onda povlačim, jel, pozdrav. Laliću, na šta to ličiš za Boga miloga? Ličim na jednog koji se oženio za tebe. Nisi ni sjena toga. A što poklončić je za Đukicu? Pa baš me zanima koliko ih vidiš. Ajde sad, nema biti bezobrazna. Vidim normalno 2 komada, evo. Izgledaš ko da si u smeću spavao, a Boga mi smrdiš tako. Što nisam ja spavao u smeću, nego sam bio tu u Grmlju i to u jednom vrlo ugodnom društvu, jasno? I sad si jako ponosan, jel? Dobro, koliko je tebi godina? Što se glupiraš uopće? Pa nemoj kvocat, nisi mi žena. Ne kvocam ti. I to samo zato što mi se gadiš. I što mi uopće nije stalo. Gadnetavna. Ajde, doći ćeš ti, zlatice. Melita, jel imaš nešto za glavu? Ubija me. Ne dajem tablete do daljnjega. Imaš ti nešto za smirenje? Pa nemoj, a što se tebi dogodilo? Ja tebe neću ni pitat. Smrdiš po alkoholu od vrata. A dobro, a ti? Ja sam samo htjela pomoći. Oj. A to ti posao, jo? Skoro smo Dunju izgubili. Ma nemoj, Dunjicu, kako? Previše morfija. Skoro je pala u komu, užas je. A čekaj, netko je pogriješio? Ma šta ja znam ko je pogriješio? Ne snimamo operacije, nemoj molim te Daj, smiri se. Kad napraviš nešto dobro, onda nikom ništa. Ako se dogodi greška, onda te razapinju ko. A da, sad je valjda sve u redu, jel? Došao je doktor iz Zagreba. Grlice znaš, vidim. Nemoj, Danice, nemoj sad, molim. Pazi da te ne otruje, čujem da je dobro ide. Ajde, šaram te bilo. Na nevinim civilima eksperimentirati mengele u ljudskom obliku. Šta je hoćeš, moje organe? Božo, Danice, evo, nemojte, ma imala je težak dan, može i bez vas. Težak, da. Reci, jel imaš nešto za glavobolju, da ubija me?